kad smo bili samo ti i ja. Prijavu ludila. Nisam te nikako mogao naći. Zašto se nisi razlagao, Srpkinje? Jesam ja tvoj zatvorenik? Zatvorenik si samo ako ne želiš da budeš ovdje. Jesmo li tako strašni da nas sve treba istrijebiti? Zašto sa visoko podignutim rukama? Nećete ubijati svoje ljude! Ovo je sve komplikovano. Danas sam imao cilj. Jedan od tvojih Irana, muslimana, nije bio na zicaru. A ja o tebi razmišljam. Ja se upitam, bilo na mene ugleda. Ja bi tebe trebao da vjerujem. Sam napravio grešku. Sine, riješio sam. Nije to za tebe. Ljudi nisu ono kako izgledaju. Onda se nemam čega bojati.